Hvala vam što ste bili s nama u još jednom Poprok.hr-u. Nemojte zaboraviti i naše društvene mreže, pa slobodno nam vratite i na YouTube kanal, tu mi ispadamo svakakvi Erminija. Ima nas i na Instagramu i na Facebooku i vidimo se opet sutra kada nam u goste stižu 4 tenora. Pa pa! Znaš kaj je to bilo? Znate kaj je to? Jel znaš šta? Da, ovaj mali iz Meet the Fockers. Kak ide on? Ne miješam, može. Ermin. Papa. Papa, bok.